Gradski program televizije Sky Plus u emisiju za Beograd. I već se lagano navikavate na ovaj naš novi termin, dakle od 15.30 svakoga dana, svakog radnog dana smo sa vama. I dakle ovaj prvi segment emisije se sada zove Beo Info i bavi se temama vezanim za pre svega komunalna pitanja prestonice i sve ono što je važno da znamo i ono što je bitno dakle za funkcionisanje glavnog grada. Danas ćemo pričati i o saobraćaju, o bezbednosti u saobraćaju, o novim zakonima, o tome koliko kao Beograđani i kao ljudi koji žive u ovom gradu poštujemo svoj grad i koliko smo skloni da kršimo te iste propise koji nam s druge strane čuvaju život. Da krenemo sa izveštajem Automoto Saveza Srbije, dakle, i da vidimo kako je stanje na putevima. Dakle, u okviru ovog izveštaja takođe svakodnevno slušamo i značajna upozorenja koja su bitna i koja pratimo u saobraćaju. Sa Damirom Okanovićem ispred Komiteta za bezbednost saobraćaja sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kada govorimo o Beogradu, onda prema vašem iskustvu, prema vašim procenama što se tiče bezbednosti u saobraćaju, može li se reći da je na kom je stepenu određene lestvice vrednovanja? Pa zavisi. Kako mi jesmo narod koji voli da kaže ma neće nam se dogoditi, ma sprečit ćemo, ma kasnije ćemo da nešto preduzmemo. Koliko kroz vašu edukaciju i kroz dakle, medije se vidi neki pomak da su Srbi postali, da kažem, savesniji u pogledu? Pa vidi se pomak svakako. Dakle, ako pogledamo neki pomak i dakle, vozačima je već polako ušlo u svest da je brzina od 50 km/h bezbedno u naselju. Ide mnogo drugačije da li se vozi 60 ili 50. Dakle, nemamo više, ajde kažem, te stavove, pa zašto da vozim 50 u naselju, vozila su sve brža, sve bezbednija, sve savremenija, a vi nas terate. Pokazala jedino kao dobro sredstvo, bar kada su Srbi u pitanju, odnosno od trenutka kada je počela da se plaća kazna za nevezivanje pojasa, odjedan put su svi kada uđu u vozilo krenuli prvo da se vežu, pa onda dalje radnje koje podrazumevaju ulazak u vozilo. Kazneni efekat, ali po pravilu taj efekat je kratkotrajan. Dakle, kada je 2009. godine usvojen novi zakon, krajem 2009. godine, imali smo drastičan pad broja poginulih. Međutim, to je bilo ništa drugo nego strah koji je odjednom zavladao među vozačima i pešacima da je sad, ne znam, kakav kazneni sistem i svi su promenili ponašanje. Međutim, ta promena ponašanja trajala nekih 8-9 meseci. Kada su ljudi videli da u stvari ništa spektakularno se nije dogodilo, počeli su ponovo da se ponašaju na stari način. Te kazne su imale kratak. Dakle, danas je otvorena, ponovo renovirana najstarija škola u Obrenovcu koja je pretrpela značajnu štetu u majskim poplavama. Za goruće probleme, goruće tačke u Beogradu, dakle, i po pitanju bezbednosti saobraćaja, odnosno poštovanja određenih propisa, ali i po pitanju dakle, onih delova koji možda još nisu najbolje uređeni. Pa, ajde da kažem, Beograd ima određene specifičnosti, ali kao i u celoj Srbiji, problemi su svuda. Najnovije vesti. Beogradske priče, dakle nakon segmenta koji je posvećen komunalnim pitanjima prestonice i svim onim važnim temama za funkcionisanje ovog grada. Danas u Beogradu dosta hladno i juče se desio taj dakle nagli pad temperature koji smo očekivali i koji nas je eto nekako sve iznenadio, zapravo je vrlo očekivan u ovom periodu godine, a danas već dakle u određenim delovima naše zemlje pada i sneg i čak dakle u određenim delovima zemlje su prisutne i nepogode vezane za snabdevanje električnom energijom. Mi ćemo videti kako nas vreme očekuje danas i sutra, dakle, u Beogradu i u širem delu Srbije. Dakle, kako ove vremenske prilike utiču na zdravlje i raspoloženje Beograđana, samo dakle, kratak uvod u naše današnje beogradske priče i teme. Najavljujemo veliki beogradski džez festival. Vasil Hadžimanov nam dolazi u goste. Takođe će nam u gostima biti i vede direktora Beogradskog zoo vrta. Pričat ćemo i o prestojećem sajmu knjiga, najavljivati neke modne manifestacije u Beogradu i dakle, sve ono što je važno da u ovom trenutku znate da se dešava u našem gradu. Doktorka Nada Macura nam u narednim minutima govori o zdravlju Beograđana. Dobar dan, doktorka. Nameštaju, a za najugroženije i novčana pomoć, rekao je Siniša Mali.
Očekuje od sutra u ovome gradu i to je onako poseban ponos ljudi koji se bave ovom vrstom muzike. Mi imamo posebnu čast danas u studiju emisije za Beograd, Vasil Hadžimanov sa nama, koji u Domu omladine u subotu ima koncert. Pre svega dobrodošao. I dobrodošao. Nekako, moram da krenem s tom pričom o Beogradu, pa ćemo onda svakako da dođemo i na temu jazz festivala, ali kako se osjećaš ovih dana u Beogradu? Nekako, imao si mogućnosti da ostaneš tamo negde daleko preko bare, ali ipak si se vratio ovde. Pa ja... Kako ti se čini ta slika na terenu? Zapravo, ima li dovoljno publike koja voli ovu vrstu muzike? Znaš šta, mislim, jazz muzika je muzika koja generalno nije komercijalna muzika. Festival. Odlično. Je naziv projekta Lutalica u ovom gradu, ali dakle, nemamo dovoljno informacije, a nekako svakodnevno iz medija o ovom pitanju i uopšte, dakle, kako se i na koji način se ovaj problem takođe tiče Gradskog sekretarijata za privredu, Gradske skupštine, dakle, i ovoga grada. Saša Rokvić sa nama u studiju emisije za Beograd i pričamo, dakle, pre svega o psima lutalicama i o čipovanju pasa, dakle, ali i o svim drugim segmentima koji se prepliću. Problem, pasu. A mi u narednim minutima slušamo o novim kolekcijama i uopšte dakle utiske sa reviju okru Fashion Selectiona. Sa nama Katarina Urošević ispred dakle, kuće St. George, odnosno dizajnerove kuće. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, da vas slušam. Zapravo navikli smo kada je vaša kuća u pitanju u okviru koje dizajnirate da se te modne revije koje su najčešće u okviru Fashion Selectiona odvijaju u nekom od pozorišta beogradskih, to je nekada bio Atelje 212, sada je Madlenijanum i obično imate, dakle... Jugoslovensko-dramsko. Da, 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 eto ja, da. I puno sreće dalje. Hvala, hvala. Mi ćemo pogledati izveštaj. Koleginica Anja Stamenković bila je sinoć na otvaranju Pervol Fashion Weeka, pa da vidimo kako je izgledalo. Zelenilu, zelenoj kulturi ovoga grada, uopšte dakle o načinima brige za životnu sredinu kroz festival koji se po peti put za redom, dakle petu godinu održava u prestonici. Green Fest je u pitanju. Mi vam u narednim minutima približavamo ovu priču i sa nama je Vladan Ščekić, ja se izvinjavam. Vrlo nezgodno prezime za izgovaranje što se tiče dikcije. Beograd, grad kroz koji prolazimo, u koji dolazimo i u kome najčešće ostajemo. Tamo od vas, baš što se današnjeg dana tiče gradskog programa televizije Sky Plus, a sutra sa vama Beogradske priče, priče će i teme obrađivati i odgovarati na vaše pitanja, neke nove rubrike, neka pitanja koje ćete moći da nam postavite i odgovore koje ćemo tražiti samo za vas.